I dobar dan. Naravno, sad ćemo opet u skreću malo da vam prvi put pokažem kako napraviti u nekoj igrici da možete da skačete. Ne ono promijeni Y za, pošto ono tako može da leti zapravo, nego stvarno može da skače gore dole. Da padnem. Tu sam zapravo već napravio u nekoj od mojih igara. Recimo, ovo je neki drugi deo igre Vitez koji beže iz zatvora. Zato što je ovo prvi deo. Vidite. A sad ćemo da počnemo. Uvijek se ja zapitam kako bi bilo da ja zapadnem na YouTube ovako, da neko snima mene ko me prati u skreću, da me snimi. To uvijek zamišljam. I da krenemo sad. Evo ga. Ako ste ulogovani, reći će da vam je projekat sačuvan, napisat ćemo prvo skakanje. Eto. Možemo i da doberemo ćirilicu, ali ne, bolje latinicu. Šta ćemo prvo da započnemo? Ajde sa macom da ostane, ali ćemo prvo da joj stavimo veličinu, recimo, ne, moja greška, 40, ne, 50, ajde, jup. Kad stavimo ovako, bit će dovoljno. Tako, nazvat ćemo je player, otkud ja znam. Ok, krećemo, moramo naravno prvo pozadinu neku napravimo. Recimo zelenu kao trava. Ne, bolje 30. Ovo možemo da ugasimo potpuno. Krećemo. Napravimo ovako. Vidite. Pa sad možemo napraviti neku malu platformu. Da malo ovako smanjimo. Ja. Ali malo strelicama pokušam da je kao za skakanje, da bude neka platforma mala, pa ćemo sad uzeti da iskopiramo, copy paste, skok, i sad ćemo uzeti naravno crvenu boju, samo primjer, ovo je zapravo toliko lako. Evo ga, gotovo. I sad možemo, recimo, prvi nivo i da nazovemo tu pozadinu i eto, možemo da započnemo. Kada je kliknuto na zelenu zastavu, nema igre bez toga, moramo mu reći, prvo da napravimo neke tri promenjive. Prvo ćemo kliknemo desnim klikom na ovu promenjivu, moja promenjiva, i kliknuti obriši. Onda ćemo napraviti novu promenjivu po imenu brzina trčanja, ajde, napravit ću to, neko ostane tako, pa onda brzina skakanja i još jedna po imenu na zemlji upitnik. Naravno, moramo, neka za početak ostane, moraju sve tri promenjive da budu na nuli. Brzina trčanja i na zemlji. Vidite? E sad možemo recimo staviti ponavljaj do, ne, bolje, znači mesto x veće od, pa ćemo sad malo da je pomerimo. Brzo. Sad stavit ćemo na ipak 5. Da, recimo, gdje treba da bude da bi, nije bitan y, bitan je samo x, da se razumemo. Recimo, treba da bude ovako, veće od 238, lepo. E sad, da, mora ovako, promijeni x i promijeni y za, znači prvo, promijeni y za brzina skakanja i promijeni x za brzina trčanja. I sad promijeni brzina skakanja za minus 1.
E sad imamo još neku, ne znam da li sam zapamtio, mora i ako valjda dodirne boju, zelenu boju naravno, i brzina, ajde probat ćemo brzina skakanja, ili da, ajde prvo za brzina skakanja veća od nula, onda ponavljaj do, pa sad opet odemo u operatore, nije dodirali boju, naravno, zelenu. Ponovite, 29, on to zna najbolje. Ako mu dobro kažete, promijeni y za 1. Na kraju neka brzina skakanja bude 0, ali neka na zemlji bude 1. Vidjet ćete sad zašto. E sad mislim da treba da krenemo ono ako je... Ajoj, nisam to htjela da dodam komentar. Sad krećemo pod 1. E sad ne može, nije dovoljno dugme strelice gore, jer će i dalje leteti. Mora dugme strelica gore i na zemlji jednako 1. Vidite, lepo ubacite na zemlji jednako 1. Onda neka brzina skakanja možete staviti na 12, to je osnovno. Osnovna brzina, a neka na zemlji bude 0. I sad ako se ne varam, to bi trebalo bude... A joj da, jednu stvar koju je veoma bitno mu nismo rekli, a to je na početku ide svoje određene pozicije. A ne znam da li brzina ipak trčanja, ali probat ćemo tako. I trebalo bi da može da skače. Ne morate ovaj program, pokazat ću vam posle kako sam ja bio napravio, pravi, ovo je sad samo mali primjer. Znam kako možete, znači ako je za levo i desno skretanje, morate na desno, ne mora ovo i, pa onda promijeni brzina trčanja, pošto je desno, to je onda za 2. Još vam neće raditi, samo da znate. I dugme strelica levo, tako. Onda promijeni brzina trčanja za minus 2. I još samo nešto, neka brzina trčanja bude brzina trčanja puta 0.7. Sad samo još uzmemo brzina trčanja. To ga malo usporav. E da, vidite kako se on kreće. Aha, ipak mi je možda proradio program. Možda i nije. E vidite kako je skočio. Znači nije lep deo. Dobro, ovo i sad treba da sakrijete. Možda ipak u pitanju brzina skakanja. Nisam ja sad siguran. Ne, nije. Ali ćete vidjeti, sad će se zaustaviti program jer je dodirnuo ivicu. To je to, sad ću vam pokazati kako objavljujete neku igru. Kliknite ovo pogledaj, nekako piše pogledaj stranu projekta. Ako hoćete opet iznutra, kliknite pogledaj iznutra, ovo su uputstva, upiše šta hoćeš. Ovo ne morate, zapravo ništa od ovoga ne morate. Uvijek možete da isključite ili uključite komentare. Ako ste isključeni, pisat će žao nam je poslednje komentare isključen za ovaj projekat. Možete sami sebi da lajkujete igru ili da... E da, ovo je baš zeznuto sa ovim stvarima. Eto, naravno kad ste ulogovani možete da to teka, sačuvaj kao kopiju ili sačuvaj odmah. Ovo su vaše stvari, šta sam ja sve pravio.
svi projekti 44 deljeni projekti. E da, isto sam zaboravila da vam kažem da kad slučajno podelite neki projekat, a niste to želeli, možete samo kliknete ne deljuj, ne objavljuj. Ili ako slučajno kliknete obriši ono što nije obrisano, imat ćete ovo trash. Ja sam sve ovo brisao pošto je to me iritiralo dosta. Imate, ajde da odemo opet na prvu početnu stranicu, imate ovo poruke, vidite. Poruke, pa ti piše šta ti sve ko pisao, pa mi ova Nikolina, možda se tako ne zove, napisala ovo mi je prava drugarica u školi, sad nije bitno, pa nismo imali vremena, ali ću dodati, pošto sam joj ja nešto napisao, nije sad bitno, bla bla bla. Sam imam komentar da nešto doda, recimo. Sjajna igra, možeš da doradiš, recimo, da se nešto desi, nekog rade nekog i ti moraš da ga spaseš. Možeš da to doradiš, a i ne moraš. I ona mi to odgovorila i eto. Ok, sad ću vam pokažem kako zapravo stvarno radi to skakanje. Možda samo treba da utišamo. Ajde, uzet ću vitez koji beže iz zatvora 2. Nije bitno šta se u njemu radi. Sad sam uzeo poglede iznutra. Sad će ovo... Ejoj da, joj ne. Joj. Što me ovo nervira. Uspeo sam. Pošto ja ne znam kada će biti to. Da, pogrešio sam u ovom samo. I vidite, brzina skakanja je manja od nula. Ponavljeno nije dodirio sivu boju, odnosno potpromenio što za jedan. Neka brzina skakanja bude nula. I to možemo upravo da popravimo. Sad kad znamo, znači tako se pravi. Imate ovo novi projekat, novi studio. Ja imam jedan studio. Moj studiji. Evo, vidite. Ne znam šta je danas s ovim internetom, ali okej, ne, svi projekti bolje. A zašto ovo neće mi... Aha, prvo skakanje. I da, on vam broji, recimo, broji vam kada ste poslednji put to izmenili. Znači, samo moramo da uzmemo ovo. Šta je rekao? True. Pa kako? True. Okej, dobro, on je sad čudan postao. Trebalo bi sad da radim. Uspeli smo. Malo će vam propadati, ali možete dodati recimo još neku boju. I da, ljudi mogu da vam varaju u igri tako što odavde mogu da skoče. Recimo, dodajte još jedno i, pa dodiruje li boju... tu ljubičastu. Dodajte ovo samo. Sad će onda propadne. Nemojte se brinjeti ako se to desi. Vidite. A ne. Znači danas meni nešto ne ide. Ne treba mi... zapravo izbacit ću ovo. Pa ću samo kopirati. Da bi mi bilo lakše. Sad. A možda ponekad radi, ponekad neće raditi. Vi mu možete dodati, ako dodirne crvenu boju, da se čuje neki zvuk, recimo uf. Da on pogine i vrati se na početak. Možete mu reći...
usmeri se ka 90, usmeri se ka minus 90. Znači desno ka 90, naravno podesni način kretanja levo-desno. Da vam ne bi išao, da vam ne bi sve vreme gledao unaprijed, da ide unazad. I ovde promeni, usmeri se ka minus 90. Lepo ukucati minus 90. I podesni način kretanja levo-desno. I sad ćemo da vam se ovako okreće. Lepo vam radi projekat. Za nek... I eto, možete praviti tako zabavne igre. Objavi, deli da objavite igru. Eto. To je to za ovo. Pokazala sam kako možete da napravite igre da skače. Da može li, vaš lik da skače, a ne da lebdi. Naravno, ovo ništa nije varka. Što vam sad govorim, nadam se. I eto, hvala što ste gledali. Ja planiram uskoro snimiti neki film po imenu Lego pod znacima navode. Evo ovdje ću napisati. Ovako bi planiram se zove film, taj Lego film. Lego it's Corona time. Evo ovako. It's Corona time. Malo, tu malo uči šta treba se radi, kako da se drži distanca, pošto to ljudi ne poštuju, ne svi, neki poštuju, nadam se da sad nisam uvredio, neki poštuju, neki ne poštuju, ne znam ja ko. I eto, hvala što ste gledali, bude bilo nekih pitanja, recite nam. I eto, hvala što ste gledali. U sljedećem videu ćemo pokazati kako napravite nalog svoj u Scratchu. I eto, hvala što ste gledali. I eto, hvala i doviđenja.